je gadno, sad se muči kada jede. Slano, slatko, vruće, hladno, krokodil se plaši ići kod zubara. Jede samo s jedne strane, sakriva se od drugara. Krokodil, uplašeni krokodil, pa se kaje što sam jeo čokolade sladoleda. Skunio se neveseo, a od boli jedva gleda. Da sam prao zube barem, sad se kaje što nije. Ne bi sada morao ovako od sramote da se krije. Krokodil, uplašeni krokodil. Izvinite, ali morala sam da zaustavim pesmu. Moram da vas pitam nešto vrlo važno. Da li vi redovno perete zube? Idem odmah kod zubara, jer ne mogu više tako. Pa nek boli ako mora, da boli me i onako. Krokodil, uplašeni krokodil. Evo našeg krokodila, od zubara kući ide. Nasmejan je i ponosan, beli mu se zubi vide. Rešio je zube prati, kupio je i četicu, a za hrabrost dobio je od zubara on peticu. Krokodil, nasmejani krokodil.